pričali na to da sam pre 4 godine obećavala kako ćemo da se bavimo isključivo poboljšanjem ekonomskog položaja novinara i kako je grozan ekonomski položaj i kako nam je to bila najveća briga. A onda su krenuli ovi svi udari i na slobodu izražavanja i gore materijalno propadanje nego što smo mogli da zamislimo. I mi nismo uspeli čak ni da izračunamo, Nina i ja, koliko je ljudi izgubilo posao iz naših redova od zadnje 4 godine. I danas sam shvatila koliko se kriza pogoršala jer moje kolege iz Nina, posebno Batić Bačević, za kog mi je drago da je dobio najviše glasova, mislim da je ovo prva skupština u posljednje 3 u kojoj je on stalno sedeo ovde i nije ništa popolnim kapanama ručao, večeravao i tako. Što znači da je došlo do kraja, do dna. Ali znate šta, mi ćemo se znači boriti da, vi znate da ovaj novi zakon samo što se nije pojavio, zakon o javnom informisanju i medijima. Verovatno ste, sigurno ste i sami uočili da ova vlast se ne razlikuje mnogo od one prošle vlasti u tome što zapravo sluša pre svega to što im kažu briselski eksperti. Znači, ono, možda vam nije poznato ime Sandre Bašić-Hrvatin, ali vas uveravam da Sandra Bašić-Hrvatin, ekspertkinja Evropske komisije, je imala više uticaja na to kako će izgledati posljednja verzija zakona o informisanju, nego sva relevantna medijska udruženja i asocijacije u Srbiji. Međutim, ja se slažem sa ovim što ste vi danas govorili, da postoji ta ozbiljna opasnost da se taj pomor lokalnih medija pogotovo nastavi u Srbiji. Mi to nećemo ravnodušno posmatrati. Mi smo zato formulisali tu neku posljednju liniju odbrane, da to 2% od budžeta u ovih lokalnih samouprava bude način da sačuvamo te lokalne medije. To 2% je više nego što, ja mislim samo u Jagodini, nije nam da smo mi izračunali, samo u Jagodini se 2% odvaja za informisanje. Problem je u tome, problem je u tome što, znate, i kad bi mi mogli da sačuvamo sva radna mesta, opet ne možemo da se upustimo u ovu trampu da tu ekonomsku neku sigurnost zamenjujemo za slobodu izražavanja. Jer mi kad god žrtvujemo slobodu izražavanja, kad god kažemo u redu nemojte da nas dirate, kad vlasti sugerišemo, nemojte da nas dirate, nećemo ni mi vas, samo dajte da sačuvamo radna mesta. Znate što nam se dešava? Ovo što nam se dešavalo zadnje 4 godine, da nam ljudi sve manje veruju, i onda se napravi taj začarani krug gde nas ljudi preziru sve više i onda su potpuno neosetljivi i na te zakone koje vlast donosi da nas uštroji i disciplinuje, i sve su manje, nema indignacije ni na te grozne sudske presude o kojima je danas takođe neko govorio. Znači, mi moramo jednako da se borimo i za slobodu izražavanja i da ostanemo neka kontrola, da koliko god možemo dižemo taj glas, da imamo obavezu i dužnost da budemo neka vrsta kontrole vlasti. Evo li da kažem da smo mi, nažalost, zadnje 4 godine bili, znate, ako smo mi psi čuvari demokratije, mi smo bili ti psi koji nisu zalajali i građani s razlogom se ljute na nas i sa razlogom se ljute i na to što mi dozvoljavamo tu potpunu eroziju kodeksa novinara, što dozvoljavamo da se vode kampanje, hajke protiv ljudi. Mene često kritikuju što branim tabloide. To nije zato što se meni sviđa kako tabloidi pišu o ljudima, kako uništavaju reputacije i integritete, ali mislim da je i to bolje od onog mrtvog mora koje smo imali. Znači, i u toj nekoj lošoj situaciji gde se stvarno kodeks novinara masovno, serijski krši svaki dan, opet je bolje da mi govorimo istinu, opet je bolje da se iz medija saznaju neprijatne stvari, opet je bolje da ne da mi gradimo predstavu o društvu kako bi trebalo da bude, nego da
ipak javljamo ljudima kakva je Srbija zaista i kakvo je društvo. I mi moramo da plešemo na toj tankoj žici, znate, gde se borimo za standarde, kriterijume, gde štitimo slobodu izražavanja i pokušamo da zaštitimo vaša radna mesta. Ja moram da vam kažem da koliko god stvari izgledaju loše i kad mi pričamo o jedni drugima kako je grozno i kako naša profesija više nije cenjena i kako mi nismo ono što bi trebalo da budemo i da nas drugi ne vide tako, opet nadiru neke sjajne nove generacije na tim, evo Neven je danas spominjao taj fakultet u Nišu, to je čudo kakva lepa, pametna, obrazovana deca se pojavljuju. Uprava sa kojoj sam ja radila prošle 4 godine je bila sjajna. U udruženju novinara rade ta Dragana Bjelica, Jelena, Boba, Kristina, sad ću da zaboravim, Ljilja Remecki, Vesna. Mislim, to su stvarno požrtvovane, sjajne neke osobe i znači to postoji. Mi moramo da razumemo da mi smo sila i možemo da budemo sila. I u stvari je to do nas. Vi, znate kako je u društvu? Vi ako ste, percepcija je stvarnost, ako ste, vi poverujete da ste moćni i ako se ponašate kao da ste moćni, to je jedini način da nekog ubedite da ste moćni. Mi moramo na neki način skoro i da blefiramo, ali moramo da se ponašamo kao da smo ozbiljna sila i možda postoji mogućnost da ih upašemo. Oni su, znate, strašljivi u stvari, ti ljudi na vlasti koji rade to što nam rade. Oni se zapravo nas plaše i neki od nas moraju biti spremni da se, ako treba da poginu, da se žrtvuju, drugi moraju biti spremni da ih malo podrže, ali moramo da budemo drski, bezobrazni, agresivni, to sve što ja volim kod tih tabloida, kod kojih ne volim što krše etički kodeks. Ali na neki bizaran način moramo da budemo više kao oni, ne smemo da budemo ni toliko pristojni, ni toliko uviđavni, ni toliko tolerantni, moramo da dignemo više glas. Ja vam se stvarno zahvaljujem što ste bili tako sjajni prošle 4 godine i nadam se da će nam naredne 4 godine biti bolje. Hvala vam veliko.